i još jedna analiza onoga šta ste mogli da čujete, a šta niste mogli da čujete. Mogli ste dobiti izveštaj o koroni, iz koga vam ništa neće biti jasno, osim da uz to da sad ima PCR test koji će biti skuplji za 3000 dinara, ima i neki test koji se kupi u apoteci za 1200 dinara, pa možete tako da proverite. Kažu da ako imate koronu, ako dobijete poziv, znači da imate, ako vam pokaže negativno, nije baš sigurno, pa vi sad vidite, to je nešto novo, vidjet ćemo kako će se sa tim naši sugrađani snaći. Ali ono što je suština, što danas niste mogli da vidite u dnevniku RTS-a, jesu izjave ljudi iz kriznog štaba, pre svega doktora Kona, koji se danas, evo ja sam odštampao, trudio da objasni, sad smo to shvatili od svih, da postoje dva dela kriznog štaba, jedan medicinski deo kriznog štaba, jedan privredni deo kriznog štaba ili politički deo kriznog štaba. I sada on, kako on to danas objašnjavao, oni nemaju uvijek iste stavove, ali mora da se vodi pažnja o jednom i o drugom. Ja sam mislio da krizni štab u vreme pandemije, korone, kad ljudi umiru, treba da spašava živote ljudi. I da je to osnovni kriterij. Naravno, da privreda treba da funkcioniše koliko može, ali pre svega kada se ljudima obezbedi da budu živi. Što neko reče, posao je važan, ali da biste radili, mora prvo da ste živi. To je taj minimalni uslov. Danas kada slušamo, shvatamo da oni imaju suprotne stavove i na kraju se donese neka odluka, shvatamo da više ona priča iz marta, aprila, maja, da struka o svemu odlučuje, a da su političari eto tu, očigledno se potpuno promenilo. Sada izgleda odlučuju o svemu političari, pa se onda pitamo, a zašto ovi lekari još te sede onda u tom kriznom štabu? Da ne treba njihova svaka reč da bude, kako se to kaže, sveto pismo koje onda moramo da slušamo. Naravno, čuli smo i da, zato što je poskupio PCR za 3000 dinara, će neko možda zbog toga odustane od putovanja. To je jedno ovako izuzetno dobro objašnjenje zašto je poskupilo nešto što bi trebalo bude dostupno što većem broju ljudi, jer mnogi žele da provere da li imaju koronu ili nemaju, makar imaju neke slabije simptome ili nemaju nikakve simptome. Ono što je takođe trebalo da vidite u dnevniku još sinoć, a najkasnije večeras, to je da je otvorena bolnica u Kruševcu, zato što je predsednik države više puta rekao da će bolnica biti otvorena najkasnije 15. decembra. 15. decembar je iza nas, bolnice još uvek nema, bit će verovatno narednih dana i kao smo više puta rekli, svaka bolnica koja se napravi u Srbiji je odlična što se napravila, zato što će sigurno imati i biti korisna za ljude koji danas obole od korone, sutra će se koristiti u druge svrhe. Ali je suština da kad nešto obećate, kad nešto kažete, da taj rok morate da ispunite. Ili ćete nam opet objašnjavati kako neko palio sklopke pa zbog toga je ovo zakasnilo. I objašnjavati kako je velika stvar da se izgradi polumontažna zgrada za 120 dana. Neću da kažem da je lako, ali hoću da vam kažem da smo pre 11 godina, ne, pre 9 godina smo napravili jednu školu u Beogradu koja se nalazi na Bežanijskoj kosi, koja ima 6.500 kvadrata i koja je izgrađena za 100 dana. Sve sa fiskulturnom salom, sve od materijala kada više niko posle toga ništa nije morao pipne, sve je funkcionisalo, trebalo je samo 100 dana. Čuli smo i kakva je situacija u regionu, videli smo da će vakcina u Evropi početi u decembru i dalje ne znamo kada će početi kod nas, niti koja će vakcina uopšte biti dostupna građanima Srbije, što je sasvim sigurno najvažnija stvar. A o planu kad će ko da se vakciniše, vratno ne može da se razmišlja, pošto ne znamo kad će vakcina uopšte stići. Videli smo u 18. minutu dnevnika prilog iz Italije o čoveku koji je pravio kampanju za vakcinaciju u Italiji. Čime je zaslužio neko da u 18. minutu dnevnika govori o takvim stvarima, ja zaista ne znam, ali očigledno da RTS ima dopisnika iz Italije, pa svaka dva dana nešto se snimi, pa to treba da se pusti, možda pred kraj dnevnika, ne baš na polovini. U tom istom dnevniku večeras mogli ste da čujete da je bio sastanak predstavnika države Srbije sa predstavnicima takozvanog evropskog kontenta, to su nevladine organizacije koji se bave tim procesom pristupanja Evropskoj uniji. Ono što je zanimljivo, niste mogli da vidite u dnevniku nijednog čoveka koji predstavlja taj sektor koji danas imao sastanke kome su prisustvovali od ministarke Joksimović, gospođe Brnabić, Ivice Dačić. Tako da mi nije jasno čemu je služio taj prilog kad ne čujemo njih. Čuli smo da nemamo otvoreno jedno poglavlje i čuli smo da ambasador Europske unije u Beogradu, gospodina Fabricija, koji više izgleda kao predstavnik Vučića u prostorijama Europske unije u Beogradu, da je tačno da nije otvoreno jedno poglavlje, ali, Bože moj, treba gledati pozitivne stvari. Tačno je da smo prošle godine samo dva otvorili, tačno je da je put potpuno prekinut, tačno je da je sistem i režim je hibridni u ovoj zemlji, da nema više demokratije, tačno je da nećemo ni otvarati poglavlje ako se ovako nastavi,
Ali gospodin Fabrici kaže nije to ništa strašno, pa za njega koji je građan Europske unije možda i nije. Za nekog u Slovačkoj ko danas živi, kojom Europska unija zbog toga što je deo EU dala 7 milijardi evra pomoći za koronu, ili Hrvatskoj samo prvi paket 10 milijardi, nije toliko važno da li smo mi u pregovorima napravili korak dva napred ili smo još uvijek iza. Ali za nas, i za nas koji shvatamo da je članstvo u kakvoj takvoj Europskoj uniji, kakva je ona danas, ipak garancija boljeg života, da ne kažem opstanka, je to itekako važna stvar. Ja bih očekivao da u dnevniku vidim neke analitičare, neki ljudi koji analiziraju, koji kažu šta je problem. Očekivao bih da na RTS-u večeras onda vidim emisiju koja analizira sve što se dešava da bi ljudi nešto saznali. Ništa od toga sasvim sigurno neću vidjeti. Ali video sam i čuo, kao i većina vas, da kako reče ova voditeljka, ne da li urednica dnevnika, REM je dobio nove članove, a novi članovi su stari članovi, Olivera Zekić i Aleksandra Janković, koja je na predlog takozvanih religijskih zajednica, mada kako sada postoje informacije, niko njih ništa nije pitao. Gospođa Zekić poznata po tome što je dugi niz godina član REM-a i da govori uvek u ime REM-a, iako nije bila ni predsednik ni podpredsednik REM-a i nije imala pravo da govori, sada će to vjerojatno biti ispravljeno pa će biti vjerojatno predsednik REM-a. Gospođa Zekić čuvena po tome što je svojevremeno iz Rovinja sa nekog skupa na kome su bili ljudi iz medija i marketinga, direktno je Aleksandar Vučić diktirao saopštenje oko toga kako treba reagovati na izjavu tadašnjeg ministra Adana Vukosavljevića koji tražio zabranu reality ili bar emitovanje posle 22 časa. Time što je Aleksandar Vučić izabrao ove ljude u REM, pokazuje njegovu apsolutnu nespremnost da bilo šta u medijskoj situaciji u Srbiji promeni. Čuli smo danas u dnevniku još jednu stvar, da je prvi put u istoriji Fiskalni savjet ušao stranački čovjek. Fiskalni savjet je institucija koja čine ljudi koji su stručni, nikad nisu bili članovi ni jedne stranke, svaka vlast i svaka vlada je imala kritiku od strane Fiskalnog savjeta za mnoge stvari, ljudi su se trudili, neki su nešto slušali, neki su radili po svome, ali nikad do sad se nije desilo da u Fiskalni savjet uđe čovjek kao što je danas ušao Bojan Dimitrijević. Bojan Dimitrijević, nekad dan u SPO-u, član one gradske vlasti, beogradske, znate ono kad je Vuk Drašković zajedno sa SPS-om smenio Đinđića i kad je SPO preuzeo vlast u Beogradu i šta je obeležilo te 3-4 godine vlasti u Beogradu. Posle toga je bio dekan jednog, da kažem, opštinog fakulteta privatnog u Sremskoj Kamenici, koliko se sećam, u svakom slučaju fakulteta koji mnogima dao diplome koji su danas na raznim funkcijama. Danas je predsednik upravnog odbora MTS banke, jedan od članova, osnivača Srpske napredne stranke, kad je ona krenula, takav čovjek je danas ušao u Fiskalni savjet posle 1000 napada na taj Fiskalni savjet, šta oni rade, kako oni napadaju vlast, pre svega od onog poslanika, mislim da se Arsić zove iz SNS ili mnogi drugi. To je ono što je apsolutno neverovatno, nismo danas i to doživjeli. Doživjeli smo Čujevicu Dačića, ovoj priči u Evropi koji objašnjava kako se pravi novi valjda kodeks ponašanja poslanika, pošto neko u Evropi je rekao da se ovi baš poslanici ne ponašaju kako treba, pa sad će biti kodeks, a inače grupu vodi Aleksandar Martinović. Možete misliti kodeksa koju Martinović treba da napiše. Nema potrebe gospodina Dačiću da vam kažu iz Evrope, ako uđete malo u salu gde predsedate, čućete kako pričaju i koliko pričaju svaki dan i čije ime pominju i na koji način se obraćaju ljudima koji drugačije misle, ne samo političarima, nego ljudima iz kulture, kao Seki Sablić ili Draganu Bjelogrliću, kao ljudima koji jednostavno, kao ljudima iz medija, novinarima N1 i Nove S i Nove RS, nema potrebe da vam niko govori kakvo je stanje u parlamentu i kakvi su ljudi koji danas nose tu funkciju narodnog poslanika koji bi trebalo da bude neko kojima se ili kome se ova zemlja ponosi. To je ono što ste danas i mogli, a i niste mogli da čujete u dnevniku. A za kraj cijelo ove priče jedno razmišljanje. Ja mislim da postoji suštinski problem. Ljudi koji rade na RTS-u se prave da ne razumeju čemu služi RTS. I čemu služi javni servis. I čemu služi dnevnik. Ne samo da vas informiše. Ne samo da vam kaže ono što se tog dana desilo. Nego da vam pomogne da znate istinu. Da kad imate 4 tabloidne ili polutabloidne televizije, imate desetine tabloida, portala koji lažu iz dana u dan, uništavaju ljudima živote, izmišljaju, unose paniku, najavljuju ratove. Pa onda čovjek u Srbiji koji živi stisne tamo
jedinicu ili na kom je već broju RTS, pogleda taj dnevnik i čuje šta je zaista istina. Nije vaše samo da dajete gole informacije. Vaše je da ljudima u Srbiji kažete ovo što ovi neki govore nije tačno. Ovako izgleda Srbija, ovako se danas živi. Da pokažete ljude iz COVID ambulanta, da čujemo da li čekaju sat, ima ne čekaju, da li se smrzavaju, da li neko donosi čaj, da li ima grejalice. Da čuju ljudi kakva je situacija u ekonomiji, da čuju da nije tačno da sutra već kreće ne znam koja vakcina, preko sutra ona, znači to je suština RTS-a. Da sve ove koji rade svoj posao novinarski način, koji nije novinarstvo, nego je propaganda, pokrije tako što ljudima kaže šta se zaista u Srbiji dešava. Od toga trenutno nema ništa, za to se borimo, za to treba da se izborimo na proleće ove godine, da bi mogli da dođemo do slobodnih izbora, a na tim izborima se borimo za onaj život koga danas mnogi gube u ovim hodnicima, bolnicama, bez adekvatne medicinske nege, dok čekaju da se dogovore medicinski deo kriznog štaba i politički deo kriznog štaba. To je jedini takav krizni štab koji danas, nažalost, postoji u Evropi, nažalost, baš u Srbiji.